Trzymaj ljudi, dobrodošli u novu epizodu. I opet pričam s Eugenom. Pričamo za Eugen. Opet. Da, opet. Da, preplatite se na AirToko. Subscribeujte se, lajkujte ovaj video. Ako ovaj video bude imao 5 lajkova, snimam drugu epizodu. Minecraft. Nemam pojma gdje mi je taj svijet. Snimat ću vam moj svijet u kreativu. S Eugenom. Tako da... Ja već imam dosta Minecraft videa. Tako da, sada ću ovak izać. Ne iz poziva, možeš ovak izać. E, sad ćete vidjet šta Eugen ima. A ja ću to uskoro dobiti, ali dobiti ove godine, tako smo trebali, tako su nam roditelji rekli, trebali bi ove godine dobiti nešto što Eugen ima i pogledajte šta je to. Da. Gaming setup. Znači, ja imam čak i slušalice, već jedne za moj, kad ja budem imala gaming setup koje čak svijetle. Tako da, ja ću njega imati. Slušalice, meni fala slušalice i treba ću platit par eura Minecraft, jer ne možete inače instalirati Minecraft bez da se plati. Da, znam, ali ja ću platit. Ja ću platit tih par eura. Pa ja ću instalirati Roblox, sve. Da, i instalirajte onaj Best Play što sam vam pokazala. Da, instalirajte ga. Napravit ću shorts video. A na PlayStationu će moj brat još neke stvari radit. Vidjeli ste da će moj brat opet vratio se moj brat s videima, ali vidim da on baš i ne snima, tako da bolje ostavite like kako sam vam ja bolja. Da. Ja sam sigurno bolja. I da, znate, da sam vam bila objašnjavala da ću napraviti novi kanal, možda ću dobiti ove godine ili za nekoliko tjedana, ili... Od danas ili sutra, ne znam, mislim da neću moći, zato što treba će mi pomoć brata, on upravo sad igra jednu igricu koju će isto vidjeti jednom ćete vidjeti tu igricu, tako da, da, imat ću novi kanal, tako da, jej! Tako da Eugen će danas snimiti isto jedan video, jel da Eugene? Da. E da, vidite? Znači snimit će video jedan koji god želite. Može servere, Minecraft, šta želite će on snimat. Može i Slime Rancher, Eugene. Da, ako hoćete mogu i Slime Rancher. A ja ću ovaj tjedan, što će uskoro će biti ovaj tjedan. Ja ću ovaj tjedan, mislim ovo, kad bude subota, nedjelja, kad god onda vraćamo PlayStation kuć i zato što smo sad kod moje bake, više ću snimat ću ide s biciklom, s mojim prijateljim Karlom, on ima još 5 godina, sad će 6, ali slušajte, kao i Willim, ako znate Willima od prve epizode, epizode Eugenove prve epizode, bit će on i u mojim epizodama, u svim epizodama. Snimat ćemo kad budemo na Bajeru. A ja ću uskoro kupiti kameru, snimat ćemo i kad budemo na Bajeru video. Tvoj. Da, mogli ti. Da, ali ljudi, za to sve morate ostaviti like na videu. Eugene, jel glitch opet? Ma ne znam nešto se bilo glitchalo. To bi bilo to, epizoda malo traje manje, ali nema veze, sljedeća će trajati duže. Uživajte i pa!